Mnogi su je tražili, ja je nisam dao. Rekao sam, ili ćeš se udati za pravog čovjeka, ili se nećeš ni udavati. Jel tako? Tako je. Tako je, tata. Ta kriza porodice počinje već tamo negde polovinom 80-ih godina. Mi smo u ekonomskoj krizi koja izaziva sve ostale krize prošli kroz jedan period koji se naziva tranzicija. Zapravo to nije bila tranzicija, to se moglo nazvati jadom i bedom. Zato što tranzicija u normalnim procesima istorijskim ima svoje neke zakone, a ovdje nisu bili nikakvi zakoni, jer zakoni u okviru rata ili ratnog okruženja ne postoje. Ljudi se snalaze kako znaju i umeju i naravno prva žrtva toga je porodica, odnosno odnos roditelja i dece. Mi danas imamo iste probleme kao što smo imali pre 35 godina kad sam ja pisao taj komad, s tim samo što je disperzija u odnosu na političke momente različita. Tad sam ja pisao o tome da se rastajemo sa jednom vrstom, bar sam mislio da se rastajemo sa jednom vrstom dosta pragmatičnog i dosta problematičnog političkog sistema koji se zvao komunizam. Znači, pričamo o 80-im godinama prošlog veka. Međutim, šta se nije desilo kao promjena? Nije se desilo kao promjena da je porodica postala i dalje najbitnija, već se usled tih socijalnih problema sve više ljudi koji su odgovorni za porodicu okretali nekakvim svojim privatnim obavezama, poslovima, i djeca su ostajala vezana za kompjuter i telefon. Ako ima išta poučno iz tog komada, u kome su ti glumci iz Narodnog pozorišta Beogradskog i Banjalučkog napravili stvarno izuzetne uloge i odigrali su nešto što je krajnje opominjuće šta će nam se događati ako vodimo računa o svom egoizmu i o svom životu i ne primećujemo da pokraj nas rastu neka deca kojima je potrebna i pomoć i ono što je najbitnije, kućno vaspitanje. Ova predstava je se pojavila u trenutku koji će biti upamćen u našoj istoriji uopšte kao dva strašna, strašna dana i užasa, tragedije koje ćemo pamtiti dok smo živi. Hteo bih još da kažem, kad pominjem ovu nedavnu tragediju, da sam uočio ove premijere i ovoga. Eto, Stefane, čuo si tako, u urnebesnoj tragediji govori pisac Dušan Kovačević. Šta kažu glumci? Kako oni doživljavaju njegovo delo i šta delo govori o nama više od tri decenije nakon prvog izveđenja. O tome će nam govoriti naše gošće emisije Jedan dobar dan, a to je Nela Mihajlović. Bolje vas našla. Evo, dakle, čuli smo reči poznatog pisca Dušana Kovačevića. Suština je da je urnebesna tragedija u ovom trenutku direktan sudar sa životom. Šta je ona za vas? Kako? Pa i meni je sudar sa životom. Ceo taj proces božanstven koji smo imali radeći na tom predivnom tekstu, a onda se desilo što se desilo kada u trenutku kad treba da izađemo se desi nešto najstrašnije što se desilo u ovom narodu, u istoriji ovog naroda, čini mi se. A s druge strane, ova predstava je za mene jedna ogromna radost, pre svega raditi na takvom tekstu, potom raditi sa Jagošem Markovićem,
u Narodnom pozorištu, a i raditi sa glumcima i sa ekipom koja je stvarno savršena. Prosto da se kaže, to je koprodukcija Narodnog pozorišta iz Beograda i Narodnog pozorišta iz Republike Srpske. I tu su neki divni glumci koje sam ja znala kao publika, ali sam ih sada prvi put upoznala i imala to ogromno zadovoljstvo da radim sa njima. To je Nikolina Friganović. Gledamo mi i na RTS-u te glumce, Ljubiša Savanović i Željko Erkić. I onda uz podršku, evo sad već kad sam krenula da napomenem, Branka Vidakovića, Sandro Bugarski, Petra Malo Dete koji igra Petar Vasiljević i moj partner i predivan mladi glumac Aleksandar Vučković. Kakva je bila reakcija publike na premijeri koja je u Beogradu bila 15. maja? Da li je tačno da ste tada prvi put u životu dobili aplauz čim se podizanje zavese? Da, na podizanje zavese, i to je stvarno trenutak koji mora svako ko voli pozorište da vidi taj trenutak, tu čaroliju koja se desi u trenutku kad se podigne zavesa, ta scenografija, ta svetla koja su napravljene i tako. Imala sam utisak da je zgrabilo taj prvi trenutak da već zgrabi publiku i da oni uđu u neku čaroliju, u neki magični svet koji je pre svega napravio Jagoš Marković, a potom svi mi i ceo autorski tim zajedno sa njim. I tako sati 40 minuta su otprilike u toj čaroliji i na kraju su, stvarno je publika bila na nogama, ovacije i nešto najlepše što glumac kad stane na tu scenu upravo želi takav poklon i takav kraj, takav aplauz od publike. A nije lako doći do tog aplauza? Pa naravno da nije, verite mi, ja znam. Evo, 30 godina sam na sceni i znam da baš mora da se radi, moraju da se baš sklope sve kockice, a sve zapravo kreće, zaista, temelj je uvek predstava, tekst koji igramo, a onda da se sklopi dobar reditelj, dobri glumci i onda to izgleda ovako kako je to izgledalo 15. maja u Narodnom pozorištu. Ovo je zapravo treće izvođenje, prvo je bilo 1991. Treće izvođenje, da, bilo je, pa ja ne znam u pozorištu, ja znam... Bilo je 2017. kasnije u ateljeu. Tako je, bravo, ovo je treće. Ja znam tu premijeru i to sam, imala sam prilike da gledam tu prvu postavu. U ateljeu, nažalost, nisam gledala i evo sad mi je čast što sam i ja deo priče o urnebesnoj tragediji. Sad ćemo se iz filma iz 1995. Vi tumačite lik Julke, u filmu je to bila Vesna Trivalić. Vesna Trivalić, da. 1991. je bila Danica Ristovska. A sada ste to vi. Ko je vaša Julka? Pa, moja Julka je, ja se duboko nadam, Dušanova Julka. Samo u mojoj interpretaciji jedna žena koja živi sa čovekom s kojim, to je ona vrsta parova, ne mogu zajedno, ne mogu jedno bez drugih. Ali su previše ludi. Ima tu i mnogo dublje u nekim raznim nivoima, to tako Dušan napiše, da priča je to između ostalog opet što je nažalost aktuelno i o nasilju nad ženama. Ona ulazi sa gipsom na nozi i on ima istina gips na ruci i sa štakama, ali to je rezultat njihovog načina života. Oni se do ludila vole, oni se do ludila svađaju i tuku. Šta je to zapravo onda što ih povezuje? Pa mislim da inače povezuje sve likove ta nenormalna strast za životom i moć da prežive svaki trenutak. I to se nekoliko puta u predstavi i kroz sam tekst naravno dešava, da kad mislite da ste na potpunom dnu i da više dublje ne može, neka ta snaga, mislim da je to vrlo vezano i za naš mentalitet, nešto vas pokrene i dižete se iz tog blata, iz te nule i ponovo u slavu života. I ono što je specifično u ovom izvođenju, izvođenju jeste i vaš partner koji je 25 godina mlađi od vas zapravo. Baš morali to da kažete. Šalim se. 2,5, loše si pročitala. Nije 25, nego 2,5. Da, to je lepa priča vezana za ovo. U kombinaciji za tu ulogu je bilo nekoliko divnih glumaca moje generacije i neko ko zaista meni po godinama i pripada, jer tako je napisano. To je jedan par koji je sličnih nekih godina. I kako glumci, Bogu hvala, mnogo rade i ne mogu da stignu u jednom trenutku, a jako je važno, zaista je to vrlo zahtevna i teška uloga, da bude neko ko je zaista vrlo darovit. I Jagoš u jednom trenutku, pri tome ja na predstavi deca upoznajem Aleksandra Vučkovića i on je inače sad mlada Nada,
mlada nada, ali vrlo je on iskusan glumac Narodnog pozorišta. Ja njega upoznajem i stvarno je on pre svega čaroban dečko, čovek pre svega, a potom i božanstven glumac. Meni, ja goš kaže, šta misliš o Vučku? Ja o Vučku sve najlepše, ne znajući šta on hoće, šta je sledeće pitanje. I on kaže, jao, sad mi je lakše. Ja kažem, šta ti je, pa lakše mi je da te pitam. Šta ti je lakše da mi... Pa on bi trebao da igra kostu. Ja sad ovako muk... Da li ja igram ovu ulogu? Pa kao, on je predivan glumac, ali mislim, kako? Kako ste vam mogla ga roditi? Samo tako i ne može ništa drugo da mi igra osim sina. I on kaže, naravno, Jagoš je u svojoj strasti prema pozorištu i u svojoj stvaralačkoj strasti, on stvarno izgovara, ma talenat nema, godine, nauči to jednom. I mi krenemo u sve to, ja pristanem, naravno, dugo sam razmišljala o tome, ima i repliku, dopisala sam Dušana Kovačevića, jer sam samo tako pristala, postoji replika u predstavi koju ja izgovorim, jer ja sam rekla, ja moram, ne mogu da se praviti luda, da nisam starija od njega i mi to moramo rešiti. Nekom replikom naći ćemo trenutak i našli smo repliku ko s decom u krevet leže, upišan se budi. U jednoj najstrašnijoj svađi između nas dvoje ja to izgovaram i rekao sad sam mirna, sad publika nek misli šta hoće, ali ja sam rekla, znam da sam starija, sve u redu. Isto i meni je bilo teško kad sam saznala da ću sa Ivanom raditi emisiju, dakle ja 25 godina mlađa. Nije mogao da se pomiri sa tim, ali dobro. Pričali bismo s vama ceo dan, znamo da žurite na predstavu, doći ćemo da gledamo, hvala vam najlepše. Dođite obavezno. Idemo na... 13. i 21. evo. Juna. U Narodnom pozorištu. Eto nas, stižemo.